Pa, ko će prvi da otvori? Da vidimo ko će pobediti. O, nemoguće. Hajde da otvorimo zajedno. Što? Čarapa? Fuj, odvratno. Hajde ti prvi. Kako god. Ovo je stvarno prava čarapa. Sad ću je probati. Ble, kako odvratno. Fuj. Ne, to je baš smešno, Bobby. Tišina, Britney. Daj da razmislim. Ideja. Zato će mi trebati šivaća mašina. Uključujem. Kako je slatka. Dakle, uzimam šaku konca i čarapu. Da, sada treba malo poraditi. I šta će ispasti od toga? Sad ćeš vidjeti. Dakle, lepim oči. Prvo oko i drugo. Dodajem usne. Eto, dobio sam osmeh. Za malo da zaboravim. Mašna. Ostalo je samo da obučem i čarapa lutka je gotova. Ćao, Britney, ja sam čarapa Britney. Bravo, bravo, Bobby. Sad je tvoj red. Tačno. Čak se plašim da pipam to. Čekajte, miriše kao čokolada. Probat ću. To je zaista čokolada. Najnežnija mlečna čokolada. Hej, Britney, daj meni. Što? U redu. Ne, to je ipak previše. Eto vam, uzmite. Hvala. Ukusno. Stani, hajde da se borimo prstima. Hajde, moram da pobedim. Ne, ja ću pobediti. Sad ću i... Kako boli. Da, pobedio sam. Dakle, skidam poklopac prvi. Bomba! Britney, hvataj! Zašto ja? Ti si otvarao? Sad će eksplodirati! Ne! Čekajte, ali to je čokolada. Dobio sam ukusnu bombu. Super, blago meni. Britney, vrati mi nazad moju bombu. Odlično. Mogu da uživam. To je jako dobro. Od čega je ovo? I to je slatko. Bobby, hoćeš dati meni malo? Ne, sam ću se pojesti. Najeo sam se. Hajde, sad je tvoj red, kreni. Znam i bez tebe. Čekajte, a ko je Bobby dobio čokoladnu bombu? Kod mene je prava. Pomoj! Britney, smiri se, Britney. Diši dublje. Ne brini, znam šta možemo da uradimo. Treba mi moja palica. Bacaj bombu u vazduh. A ja ću je udariti. Izgleda da si preterao. Britney, gledaj, neko krade tvoj auto. Šta? Gde? Poverovala je. Ogo. Bobby, ali ja nemam auto. Opet si me prevario. Gdje i sad ja? Šta je to? Pa dobro. Mogu li ja prvi da probam? Pa ne, sad je moj red. Pa šta je to, neka glupost? Čekajte. Pa kod mene je čokolada. To je baš cool. Sviđa mi se. A šta ako zagrizem ovaj prst? Wow! Kako ukusna čokolada. Oduševljena sam. Ispostavilo se da imam sreće. Hoću ja da probam. Jao, nešto neće, treba jače. Jao, pa to je plastika. Uopšte se ne žvaće. Kako sad da se rešim tog ukusa?
A gde sam ostavio svoju ruku? Da li je to ona? Šta ste uradili? Vratite mi ruku! Čekajte, gospodine Pauk. Sad ću sve vratiti na mesto. Eto, kao nove. Hoćeš mi vratiti ruku ili? Da, evo. Radi. Moja paučina je ponovo sa mnom. Šta je to bilo? Eto ti! Naučit ću te pameti. Ćao. Doviđenja, gospođice. Prijatno. Hvala. A zašto nema ništa? Kakvo je to dugme? Hajde da proverimo. Hajde. Ja pritiskam. A šta nas čeka? Ого! To je neka kocka. Ne razumem. Pa to je kocka iz Minecrafta. Ja prosto obožavam da igram Minecraft. A ja ne igram dečke igre. Ja, šta da radim sa njom? Pokušat ću da zagrizam komadić. Kako je tvrda. Pa bar su zubi čitavi. Kako da otvorim? Nemam nikakvih ideja. Dobro. Moja draga kocka. Bobby, prestani da se glupiraš. Počni već. Dobro. Ali ne znam odakle da počnem, tako velika. Kod mene čokolada. Tako je hrskava i slatka. Divno. Ja, hoću i ja da probam. Bobby, budi drug. Što? Ne, neću da delim. Imam ideju. Zato će mi trebati dijamantski alat. I eto, uspeo sam. Sad imam puno malih kocka. I sada možeš meni da daš, jel da? Naravno, Britney. Da, eto, uzmi. Kako si naivna. Poješću sve sam, naravno. Miris je ekstra. Njam. To je ukusno. Blago meni. Jel tako? Dobro. Onda ću razbiti svoju kocku. Eto ti. Šta se dešava? Sad je u kocki. Moram da sklonim svoju čokoladu. Gde sam to? Da li sam u svetu Minecrafta? 3, 2, 1 i otvaramo! Juhu, to je lubenica! Da, jedva čekam da probam! Stani! Ja sam prva! Dakle, izgleda kao lubenica, ali uopšte ne miriše na nju. Šta je to? Pa to je čokolada! Tačno! Baš je ukusna! Bobby, ja sam dobila čokoladnu lubenicu, jel ti jasno? Ali to još nije sve. Dajte mi nož. Sad ću iseći svoju lubenicu na pola. Unutra je pravo iznenađenje. Čokoladne kuglice. Prvo ću probati samu lubenicu. Hrskava čokoladna korica. A kakve su kuglice? Kako moćno hrskaju. Obožavam. Britney, daj meni malo, molim te. Što? Ne može? Dakle, gde sam stala? Tačno, treba mi mlijeko. Hvala. Čekajte, otvorite mi mlijeko. Da, tako bolje. Sipam mlijeko direktno u ovu polovinu lubenice. Eto, napravila sam sebi cornflakes za doručak. Kako sam pametna. Vreme je da probam šta je ispalo. To je divno. Bobby, šta ti je? Hajde, jedi svoju lubenicu. Dobro. Šta da smislim? Ideja. Uzet ću ovo i napraviti malu rupu u lubenici. Da, tako je. Aha, uvrćem. To je to. Cool. A odozdo ću staviti svoju cool čašu sa lobanjom.
A sada čekam da se čaša napuni. Eto. To je zaista dobra ideja. I ja bih probala takav sok. O, tako li. Baš osvežava. A Bobby, a daj meni malo. Nikad. Pa dobro.